Drugari, došao je dan koji se posebno voli i slavi. Dan koji nas uči da volimo, pomažemo i delimo. Jeste, u pitanju je Božić. Zato vam na ovaj poseban dan darujemo jednu divnu priču. Udobno se smestite. Slušamo Lepotice i zver i čarobni Božić. Prošlo je već godinu dana od kako je oholi princ koji je jednom davno bio pretvoren u čudovište postao dobar i ponovo postao čovek, a svi njegovi dvorani su također postali ljudska bića. Približavao se Božić i pripreme za slavlje su bile u punom jeku. U jednom trenutku Lumijer i Časvord su počeli da se prepiru oko toga koji od njih dvojice spasio prošlogodišnje božićno slavlje. Zato je mali Krnja zamolio majku da svima ponovo ispriča priču, a ona je na to rado pristala. Prestravljena gospodarevim gnevom, Bel je pobegla duboko u mračnu šumu gde ju je napao čopor gladnih vukova. Na sreću, gospodar ju je spasio i tako su se malo po malo sprijateljili. Započela je priču gospođa Čajnik. Začarani stanovnici dvorca potajno su se nadali da će se izroditi ljubav između Bel i zveri, jer je samo tako mogla da se prekine kletva čarobnice. Te badnje večeri vreme je bilo prelepo. Pošto su znali da će gospodar prošetati dvorskim vrtom prekrivenim snegom, Lumijer i Časvord su ubedili Bel da ode na klizanje. Devojka je srela zver i nagovorila je da se zabave na ledu. Ubrzo se ledenom površinom prolomio veliki smeh. Bel sa klizaljkama i zver sa svojim nezgrapnim šapama. S prozora su ih posmatrali gospođa Čajnik, Krnja, Časvord i Lumijer. Iznenada su Bel i zver pali u veliku gomilu snega. Bel se veselo opružila na snežnu prostirku i počela da maše rukama i nogama. Istog trenutka i zver to isto učini. Hej, izgleda kao obris anđela u snegu, uzviknula je devojka gledajući svoj obris u snegu. Ovaj moj nije nalik anđelu, već je senka čudovišta, očajno zavapi zver posmatrajući svoj obris. Potom odmah otrčao u dvorac kako drugi ne bi vidjeli koliko je nezadovoljan. Iza odškrinutih vrata nalazila se prostorija sa velikim začaranim orguljama. Samo me muzika može umiriti, reče zver i uđe unutra. Kada je čuo te reči, maestro Forte, koga je čarobnica pretvorila u orgulje, ozari se od sreće. On je bio jedini u celom dvorcu koji je bio srećan što ga je čarolija promenila. Pre toga niko nije voleo njegovu muziku jer je tužnim notama svima skidala osmeh s lica. Ali začarani princ je sada više cenio muziku koju je svirao maestro Forte i često mu je otvarao svoje srce koje je morila tuga. I Forte je znao da ima veliki uticaj na princa i tu privilegiju nije ni pošto želeo da izgubi. Kada je shvatio da mu Bel može biti pretnja, svim se silama trudio da spreči da se dvoje mladih zaljube, a u pomoć mu je priskakao i njegov verni sluga Flauta Five. Međutim, Bel nikako nije mogla da razume zašto je zver tako loše volje pred Božić. Šta je to Božić? Upitao je Krnja. Ma šta to pitaš, zar ne znaš, to je najlepše doba godine, uzviknu Bel i tada odluči da za malog Krnju priredi nezaboravnu proslavu koju će zauvek pamtiti. Ali Časvord se usprotivio. Nemoguće, gospodar je zabranio proslavu Božića. A ja verujem da svako treba da osjeti malo božićne radosti, odgovorila je Bel. Gospođa Čajnik i Lumijer su joj priskočili u pomoć i tako njih troje uspjelo da nagovore Časvorda da održe proslavu. Anđelika, devojka koja je nekada bila zadužena za ukrašavanje dvorca, čarolijom je one nesrećne noći bila pretvorena u anđela koji je krasio vrh božićne jelke. A pošto je gospodar zabranio proslavu Božića,
tugovala je, zaboravljena u jednoj prašnjavoj kutiji. Kada je čula da će se proslava ipak održati, sva sreća se odmah bacila na posao. Dok god je Božića, verovat ću ja da je nada ono što u srcima sja, pevala je Bel, veselo posmatrajući sve pripreme za proslavu. Međutim, iza pritvorenih vrata sve je posmatrao Five i odmah odjurio da o svemu obavesti svog gospodara. A maestro Forte sve preneo zveri. Možda Bel ne zna kako se osjećam u vreme praznika, reče zver pokušavajući da je opravda. Ma naravno da ne zna, ali ne mari za vaše osjećanja, a ni vi ne bi trebalo da marite za njena. Brzo je odgovorio Forte i podsjetio gospodara na događaj koji se baš desio na Božić, a kojim su se životi svih u dvorcu iz temelja promenili. Jedne božićne noći, dok je sve prekrio debeli snežni prekrivač, jedna starica je pokucala na vrata dvorca. Nudim vam ružu u zamenu za sklonište, molila je stara prosjakinja. Pošto mu je bila odbojna, oterao ju je bez milosti. Tada se starica pretvori u prelepu čarobnicu koja je princa pretvorila u zver, a zatim je začarala sve koji su živjeli u dvorcu. Ako pre svog 21. rođendana ne učiniš da voliš i budeš voljen, zauvek ćeš ostati zver, rekla mu je čarobnica. Čarobna ruža brojala je godine, a svake godine bi joj otpala po jedna latica. Bel je sišla u podrum kako bi našla savršenu cepanicu koja će goreti na badnje veče, a dvorski drvoseča koji je bio pretvoren u sekiru dao joj je najbolju koju je imao. Prema običaju, u selu su svi seljani morali da dodirnu cepanicu i da požele božićnu želju koja bi se zatim ostvarila. Gluposti, zaurla zver na devojku. Da li si prošlog Božića možda poželjela da budeš zatvoren u ovom dvorcu? Nema Božića, jesi li me razumela? Ne znaš ti šta to znači izgubiti sve i postati zatvorenik? Bel je dovršila njegovu misao. Dobro je znala o čemu zver govori. Međutim, Bel se nije tako lako pokolebala. Želela je da zver poveruje da će doći bolji dani puni ljubavi. Zato je na stolu u sobi gospodara koji je postao zver pored ruže ostavila predivan dar koji je sama napravila. Zbirku prelepih priča koje mogu odagnati i najveću tugu. Šta je ovo? Upita zver banovši u sobu. Božićni poklon za vas, zar se ne vidi i to od Bel, odgovorio je Lumijer. Svi znamo kako se osjećate u ovo vreme praznika, ali kada devojka nekome da dar, to znači da je to te osobe veoma stalo. Srce zveri istog trenutka brže zakuca. Ali ja joj ništa nisam pripremio, a možda bih mogao nešto da uradim. Maestro Forte je odmah dobio zapovest da stavi radosnu pesmu za Bel. Zar samo to? Pakosno je rekao maestro Forte i tako je svojom muzikom namamio Bel kod sebe. Čula sam božanstvenu muziku, da li si to bio ti? Bel je pitala Fajva. To sam bio ja, začuo se Forte. Čuo sam da planiraš božićnu proslavu, verovatno onda znaš da gospodar strašno voli jelku, međutim ne bilo kakvu, samo onu koja se može pronaći u crnoj šumi. Ali obećala sam zver da neću ići izvan zidina dvorca, odgovorila je Bel. Ma naravno, važnije je valjda držati reč nego usrećiti nekoga, tobože sebi u bradu lukavo promrmlja Forte. Pošto je žarko žela da usreći zver, Bel se sankama uputila u crnu šumu. Drži je na oku Five i pobrini se da se nikada više ne vrati, besno je povikao Forte. U međuvremenu zver je poslala časvorta po Bel jer je želela da devojka čuje pesmu koja je njoj posvećena, ali Bel je nestala. Otišla je da potraži jelku, promrmljala je gospođa Čajnik. Časvort i Lumijer su odmah krenuli u potragu za devojkom. U snegu su pronašli sveže tragove koji su vodili direktno u crnu šumu.
Gospodar dvorca je čekao i čekao, sve dok na kraju nije izgubio strpljenje. Sav besan zgrabio je čarobno ogledalo i u njemu je video Bel kako na sankama juri ka crnoj šumi. Napustila nas je, pakosno je rekao Forte. Ali imate mene, ja vas nikada neću napustiti. Zver poče da urla i lomi sve pred sobom. Bel, dvorski drvoseča i Krnja su za to vrijeme pronašli najlepše drvo koje se ponosno izdizalo na obali zaleđenog jezera. Prvo su prešli preko jezera, zatim su posekli drvo i utovarili ga na sankama i odmah su uputili nazad u dvorac. Ali iznenada se pred njima pojavio Five, koji se sve vrijeme skrivao na sankama. Što ti radiš ovdje? Iznenađeno je upitala Bel. Ali Five je bio toliko zbunjen da nije mogao reći ni reč. Umjesto toga je glasno zasviždao, a taj zvuk prestrašio je konja koji se trgnuo i kopitom razlomio led. Drvo je potonulo u vodu i za sobom je povuklo Krnju. Bel je pojurila da spasi Krnju, pažljivo je koračala po odlomljenim komadima leda i tražila ga u vodi. Pošto nije uspjela da ga pronađe, bez razmišljanja se bacila za njim u ledenu vodu. Lumiere i Chasford su vidjeli šta se dogodilo, pa su i oni uskočili da pomognu devojci. Uhvatili su Krnju, ali kanap kojim je drvo bilo vezano upleo se oko Beline noge i povlačio je za sobom ka dnu. U tom trenutku se pojavi Zver, zaroni u jezero, ščepa Bel i brzo je izvuče na površinu, a zatim s njom u naručju bez reči odjuri u dvorac i baci je u duboku dvorsku tamnicu. O ne, šta sam to uradio? Očajno je zavapio Five na ivici suza. Obećala si mi da nikada nećeš pobeći, povika Zver na Bel. Nisam ni pokušala da pobegnem, želela sam da te samo usrećim, pokušala je da mu objasni. Nisi održala svoju reč i zato ćeš zauvek ostati ovdje, hladno joj odgovori Zver, a zatim se okrenu i ode. Trebalo je da znam da ne možeš biti ništa drugo nego samo Zver, zajecala je devojka. Uskoro je sat otkucao ponoć. Božić je stigao. Gospođa Čajnik, Krnja, Lumiere, Chasford i Anđelika zajedno su se spustili do tamnice kako bi joj raspoložili Bel i poželjeli joj srećan Božić. Samo sam željela da sve bude savršeno, ali sam sve upropastila. Strašno mi je žao, rekla je devojka. Nemamo ni darove ni ukrase, ali je Božić ipak stigao. Zahvaljujući tebi, naša srca su puno dobrote, ljubavi i vere. Nežno ju je tešila Anđelika. U međuvremenu ju u napuštenoj muzičkoj dvorani maestro Forte i dalje trovao srce svog gospodara. Znam koliko patite gospodaru, ali ne brinite, ljubav i nada donose samo muke. Uništite ružu koja vas samo podsjeća na nedostižan san. Zver zamahnu šapom da uništi začarani cvet, ali je jedna latica pala na poklon koji je Bel ostavila na stolu pored cveta. Gospodar poče da okreće stranice i da čita, ne slušajući zlobne vapaje maestra koji je hteo da mu odvrati pažnju. Priče koje je napisala Bel govorile su o nadi koju Božić daruje. Zver se oduševila i pokajala i odmah odjuri prema tamnici. Napisala si mi prelepe reči, hvala ti i oprosti mi. Možeš li mi ikako oprostiti? Skrušeno reče Zver. Naravno da ti od sveg srca opraštam. Srećan Božić, ozareno je rekla Bel. Ura, ura, začula se radosna graja. Pripremimo za Bel najlepšu božićnu proslavu na svetu, naredi Zver. Samo je pitanje vremena kada će se između njih roditi ljubav, a ako se prekine čarolija neću više imati utjecaj na gospodara. Letele su misli maestru po glavi i mračile mu um. To neću dozvoliti, odlučio je i zasvirao je najglasnije što je mogao.
Zlokobna muzika se gromoglasno prolomi po čitavom dvorcu. Zidovi su se urušavali, stakla su pucala. Uplašeni Five je pokušao da ga zaustavi, ali je bilo uzalud. Ako oboje umru, neće moći da se zaljube i čarolija će trajati zauvek. Ludeo je zao muzičar i zasvirao je još jače. Stepenice su počela da se ruše i pod da puca. U pokušaju da pronađe zaklon, Belle je stala na dasku, a pod njom se otvori ponor. Ceo se dvorac tresao. Stakleno zvono pod kojim je zver čuvala ružu iznenada je palo sa stola. Srećom, Časvort i Lumijer su se bacili pod sto i u posljednjem trenutku su spasili začarani cvet u nadi da će se čarolija jednom napokon prekinuti. Maestro Forte je svirao sve jače i činilo se da će ta zaglušujuća muzika sravniti dvorac sa zemljom. Iznenada se Five obrati zveri najglasnije što je Mališa mogao povikati. Gospodaru, Dirke! Zver s velikom mukom priđe orguljama, iščupa Dirke i razbi ih o zid. One su se razbile u 1000 komadića. Maestro Forte je napokon ućutao. Zauvek. U celom dvorcu se osjetilo olakšanje. Anđelika je ukrasila jelku i sve što je ostalo što je bilo neoštećeno nakon izliva besa maestra u muzičkoj dvorani, a zatim su međusobno razmenili čestitke. Dvorac je uskoro bio kao nov. I tako je Belle naravno spasila prošli Božić. Završila je gospođa Čajnik svoju uzbudljivu priču. Srećan Božić! Odjeknuli su glasovi Belle i princa s ulaza u dvoranu. Srećan Božić! Rekli su okupljeni, a princ zatim nakloni i glasom punim poštovanja reče: Maestro, hoćete li nam učiniti čast? Veoma rado, nakloni se maestro Five. Svi su bili presrećni. Sada svi znaju da Božić donosi nadu i da moć ljubavi pobeđuje i najmračniju čaroliju. Ovo je bila jedna prava božićna priča. Nadamo se da vam se svidjela isto koliko i nama. Ako jeste, lajkujte je, a za ostale subscribeujte se na naš kanal. Srećan Božić, drugari! Grli vas vaša Bambina.